Racionalne vesti. Racionalne vesti. Jedine prave vesti. Prave vesti. Dobar dan, ja sam Branko Topalović. Ja sam Uroš Bogdanović, a ovo su Racionalne vesti. Genetski modifikovana hrana izaziva strah kod naših sugrađana, a njena štetnost nije utvrđena. Sa druge strane, poslednjih dana se pronela vest da genetski modifikovani političari žive i rade u Srbiji i to već decenijama unazad. Radi lakšeg razlikovanja, Racionalne vesti za vas upoređuju genetski modifikovane političare i one obične. Čekaj, kolega Topaloviću, zar kod nas ne postoje oni koji nisu genetski modifikovani? Pa ne postoje, ali u tome jeste fazon. I slušaj pažljivo, nemoj me prekideš upadicama, ovo su ipak vestive, tu nema zezanja. Šta više, jedine prave vesti. Izvinite kolega, nastavite. E, hvala. Kao i za hranu, ne postoji način da provališ koji je genetski modifikovan, a koji nije. Pa jesi malo pre rekao da Racionalne vesti otkrivaju koja je razlika između jednih i drugih. Dobro bre, ako me još jednom prekineš, ima da te modifikujem ovde i to genetski. Dakle, hajde da uporedimo ove dve vrste političara. Genetski modifikovani političari imaju veliki afinitet za vlast. Istraživanja kažu i ovi obični. Genetski modifikovani političari su uglavnom finansirani iz inostranstva. Prema poslednjem popisu imovine isto važi i za ove obične. Genetski modifikovani političari se, kažu proizvođači, jednostavno korumpiraju. Prema poslednjim istraživanjima sprovedenim u lokalnim samoupravama u Srbiji, kod običnih političara to ide još lakše. Zato se izvodi veoma jednostavan zaključak ovog istraživanja. Koliko god nauka napredovala, genetski modifikovani političari u oblasti korupcije i afiniteta prema vlasti još dugo neće nadmašiti ove domaće proizvodnje. Dakle, recite ne modernim tehnologijama, čuvajmo ono što je domaće i prirodno, jer ono je najbolje. Bili su ovo Racionalne vesti, genetski modifikovane vesti.